Jedan smo od prvih gradova, ali teško održati tradiciju. Ja se zaista radujem što svake godine imamo približan broj plivača koji je dosta respektibilan broj, 60-70 piroćanaca hrabrih da uđu u vodu od 2 do 3 stepena i plivaju svaka čast. Sa druge strane, veliki broj ljudi se ovde okuplja i meni je drago što smo održali tu tradiciju. Dakle, održavamo tradiciju i za Badnje veče, i za Božić, i za Bogojavljanje i samo tako neka bude. Neka što više ljudi ovde pliva i da ih prati zdravlje. To sam im i poželeo u četvrtici.